imamo i više vremena, manje se gubi ono vreme na put do posla i nazad i nekako čini mi se da smo efikasniji i naravno u ovo vreme smo morali da pokrenemo niz akcija da pomognemo pre svega privredi koja je ugrožena i lokalnim samoupravama koje su ugrožene, dakle one koje su pod jačim udarom pandemije i negativnih efekata koji su se sada desili, naravno kažem tu pre svega u privredi jer došlo je do obustave rada pojedinih privrednih subjekata, pojedinih celih sektora koji ne mogu da rade i trpe sada te posledice i vrlo je važno da ne dođe do nekog drastičnijeg pada aktivnosti i da ne dođe do gubitka radnih mesta velikog, tako da smo predložili vladi još sredinom marta jedan paket od 10 mera kako prečiti negativne posledice i drago nam je da su većinu tih mera i usvojili, naravno pre svega to odlaganje poreza i doprinosa na zarade do januara, podršku u vidu jednokratne pomoći za zaposlene, takođe je Narodna banka usvojila i predlog za moratorijum na kredite, na otplatu kredita, tako da smo i naravno obezbeđen je fond za jeftine kredite za likvidnost, tako da mislim da smo te najvažnije mere pokrili i da će to pomoći privredi da ima jedan onako predah u ovo vreme vanrednog stanja i da nastavi da radi. Ono što je sad bitno naravno jeste da lokalne samouprave ne budu ugrožene jer one sad ostaju bez nekih svojih prihoda od tog poreza na zarade, tako da je vrlo bitno i to smo predložili da se uspostavi jedan fond gde će država pomoći lokalnim samoupravama da nadoknadi ta nedostajuća sredstva. Ono što je sigurno jeste da će lokalne samouprave isto osetiti negativne posledice pada privredne aktivnosti, dakle imamo procene njih 70% da će te posledice biti umereno negativne, imamo jednu petinu koja kaže da će to biti vrlo negativne posledice, dakle procenjuju da će im prihodi pasti najmanje negde 30%, a ima i onih drastičnih primera koji smatruju da će im prihodi pasti i do 70%, i već sad vidimo da neki imaju čak sad tek 15% prihoda od istog meseca prošle, u odnosu na isti mesec prošle godine, dakle uticaj je veoma negativan, dakle pre svega smanjeni su prihodi zato što neke preduzetničke radnje i firme ne rade u potpunosti, dakle pre svega ono ugostiteljstvo, puno lokalnih samouprava živi od turizma, dakle i dobar dio stanovništva živi od turizma, tako da su oni dosta pogođeni i na neki način lokalne samouprave pogađaju mere vlade, jer one koliko god da su dobre za privredu i daju privredi predah, dakle odloženo je plaćanje poreza do januara, s druge strane to pravi problem lokalnih samouprava, dakle one do januara ne mogu da očekuju te prihode, a od januara će te prihode dobijati na rate i to je jedan problem, zato procenjuju da će dvostruko duže se oporavljati od privrede i to je normalno i očekivano, dakle već sad do januara nekih 6 do 8 meseci su bez tih prihoda, dakle pa tek onda dok se privreda bude polako oporavljala, onda će se i lokalne samouprave oporavljati. Vidimo da država pripremila ovim rebalansom nekih 10 milijardi dinara za podršku lokalnim samoupravama, ali je procena Fiskalnog saveta da će nedostajati još 5, vidjet ćemo od čega to lokalne samouprave mogu da nadoknade. One što su nam rekli u našem istraživanju jeste da pre svega morat će da smanjuju troškove, dakle to je da obustave neke infrastrukturne projekte, neke druge projekte koje sprovode, da manje plaćaju, neko će morati i zaduživanje, sad pitanje naravno država može vrlo lako da se zaduži i da pokrije te neke manjkove, ali da li može lokalna samouprava i pod kojim uslovima, to je već jedno ozbiljnije pitanje.